Svi težimo gotovo svakodnevno za nekom svojom ravnotežom, za nekim svojim balansom i postižemo ga na različite načine. Mnogi ljudi kroz umetnost, mnogi ljudi kroz umetničko izražavanje, a mnogi ljudi nekim drugim tehnikama. Kako to rade ljudi u spoju umetnosti ovoga grada i umetnika ovoga grada i ljudi ipak koji opet nekako slave, dakle, taj duhovni moment rade na sebi, čućemo i vidjet ćemo u narednim minutima kroz predstavljanje jedne izložbe koja je upravo rezultat ovakvog rada. Sa nama u studiju emisije za Beograd Marina Lukić, fotograf, i Tatjana Jevđević. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pre svega, hajde Tanja da krenemo od vas. Kako je došlo do ove ideje, do ovog spoja i do ovog jedinstvenog putovanja koje nije po prvi put realizovano? Nije istina. Umetnost ravnoteže se četvrti put događa u Grčkoj, a radi se u stvari u sklopu radionica kroz vežbanje jutarnje, kroz radionice koje se tiču ličnog razvoja, i na kraju se sve završava naravno plesom i zvukom i ritmom, i sve čarobno lepo naravno kada ste ispod Olimpa i kada ste sa izvorskom vodom i s druge strane sa morskom vodom preko puta vas. A naravno, Marina i ja se znamo dugo, ili ja znam kada je bila beba. I naravno, kada nekako tako neko odrasta pored vas, onda je prelepo kada imate mogućnost da sve to što je kreativnost u nekom mladom biću podržite onako iz stomaka i s radošću. A naravno, to je neko ko razume i trenutak i moment i doživljaj. I to stvarno nekako nije lako preneti odmah na fotografiju. To je taj trenutak. I to je sa Marinom čarobno, tako da sam ja presrećna stvarno što smo mi 3 nedelje bile zajedno, što to ispod Olimpa, što na Jedrenju. I suština procesa u stvari kroz koji prolazimo jeste u stvari da bolje upoznamo svoje sobstveno celovito ili holističko biće, jer zaista nekako živimo u vremenu koje je veoma stresno, mi bismo sve nešto instant da se reši, što je nemoguće, o sad je odmah, a onda znači da živimo instant život, a to nam se ne dopada, i onda smo mi našli u stvari taj čudesan način da kroz umetnost ljudima približimo ono što jeste taj zabeležen trenutak dok smo bili tamo. I stvarno to veče na Gardošu kada je bilo otvaranje izložbe je bilo toliko čarobno, jer su došli ljudi iz okolnih zemalja koji su bili sa nama na tom putovanju, i ti susreti kroz zvuk i kroz miris i kroz boju i naravno kroz fotografiju. Evo mi sada vidimo neke od fotografija naše drage Marine Lukić. Marina, mogla bi malo da nam prokomentarišeš, dakle, osjećaje i momente kada su ove fotografije stvarane? Pa prvenstveno, svaka svirka ima svoju neku priču, naravno. Mislim, i to je i trenutak, i osjećaj koji to povede, i osobe koje su prisutne, i čak i raspoloženje, i miris, i sve ima potpuno veze jedno sa drugim. A kod mene, naravno, radi adrenalin, kao što je, recimo, jedan od momenta što smo sad videli, gde nije bitno da li visim ili se držim jednim prstom, ili me neko drži za nogu, ili prosto za sliku nema granica, to je ni prepreka. Tako da... Ovo su momenti sa tog jedrenja, jel da? Da, tu gde se truckam, mi smo ga zvali remorker mali. Koje, prosto, mislim da stvarno nema ništa smisleno, ni potpuno jedan dubok osjećaj, i stvarno nosi taj energiju. Znaš što, da pominje Tanja i Olimp, to... Ja ne znam, mi smo bili ispod Olimpa, i taj vazduh tamo, i zvuci, i mora, i uopšte ta energija, i ljudi koji su došli tamo, prosto je sve celokupno kao zajedno, ne može, znači, nespojivo. I čitava ova izložba i jeste kao neki rezultat te energije i tog... Divno, ja se komentarišem, da, ali zaista prenose, nije sad ono kao kurtozno, ali zaista prenose taj osjećaj i tu čistotu ispod Olimpa, šta znam, i sad nekako kako ja zamišljam, eto, to tako izgleda. Apsolutno, i ono što je važno, znate, mi nekako mnogo brzo prođemo kroz sve, a upravo prolazići kroz ovaj proces mi stvarno insistiramo sve vreme da osjetimo. I da budemo u ovom sad momentu. Da, tu, i da osjetimo sve što nam se događa, i to je ono što je prenoteno. Dopuna, svako je svako bilo neka dopuna. Znači, nije bilo sad da neko kaska, da neko... Znači, prosto nevjerovatno koliko su se ljudi dopunjavali, prepoznavali, osjećali
Fantastično. Kroz neki savršen mir, s druge strane adrenalin, s treće strane pokret ili bez pokreta. Ovo smo se vraćali sa plaže, recimo. Da, to su... A na onoj prethodnoj sveci generacijski potpuno od 70 godina, koliko već, do 25. I to se često dešava na jedrenjima, recimo. Čula sam različite priče ljudi da krenu mladi, ne znam, krenu srednja generacija i stariji, da se fenomenalno provede. Mi smo prošle godine imali bebu koja je imala 9 meseci i čoveka koji je imao 65 godina, a prethodne godine dečaka od 8 godina. Ne znam, najstariji možda bio 55, ali stvarno je čarobno jer to je čarolija, to je život. I suština tih radionica i svih tih putovanja jeste upravo to da prepoznamo gde smo sada ovde, da okvalitetimo svoj život time što smo prisutni i da zaista nekako posle tog provedenog vremena na takvom jednom mestu zaista možemo da se vratimo u nešto što je naš uobičajen život koji u stvari potpuno novu dimenziju dobije. Kada je to obeleženo na ovakav način. Da. I koliko ljudi sebe mogu da upoznaju na takvim mjestu? E, pa to. Verovatno da mogu mnogo, s obzirom da je i nepoznato okruženje, i nepoznati ljudi, i nepoznati ste sami sebi u takvim situacijama. Marina, koliko se ovakva fotografija razlikuje od one modne kojom se baviš u okviru časopisa Glorija? Sam proces stvaranja, kreativnost? Pa nije samo modna fotografija u Glorija, ali pa tamo postoji prosto neki koncept, kako se isprati, kako se već radi, da li je to poznata osoba ili ima nekimka ili porodica neka. Znači, prosto znam na neki način kako treba da pristupim tim ljudima. Ovde je jedna, mislim, opet i tamo je sloboda i ovde je sloboda. Ovo čak nije ni bilo planirana izložba uopšte. Znači, ja sam bukvalno stavljena pred svršen čin. Da, na gardušu je izložba, da kažemo, zainteresovanim. Pred svršen čin sam stavljena i rekli su mi imaš 5 dana da napriš. I to je možda najbolje, za umetnike pogotovo. Odaberi od milion slika 49 slika. Baš 49. Tako smo nešto mi na naprijed plan. I to je bilo... Ali to je bilo divno, potpuno ste u pravu. Zamislite 5 dana nespavanje i tako, a znači ja si spremala 2 meseca. Pogotovo sa umetnicima, oni nikad nisu zadovoljni, svaki je rad za sebe. Ali sam koncept fotografije, one su stvarane, nastajale su iz osjećaja i svega, znači svake situacije. Ja evo da potrčim, da stignem, da uhvatim. I prosto u početku sam malo imala onako gard ljudi, ko šta nas od ova slika. Mislim da je Olimp bio presudan, ta energija i sve to tamo, moja jurnjava bukvalno tamo, gde su me svi pridržavali da ja ne padnem zato što hvatam salijane ili tako dalje. A istina, istina. Adrenalinac. Potpuno. Mislim i da je meni bio presudan moment u tom trenutku, gde su me ljudi prihvatili i prosto ta energija se spojila. Znači, aparat je samo sredstvo, ali moja energija, njihova energija. I tako su nastale te fotografije. Sa zavisnosti opet situacija gde šta kako. A što se tiče poslovnog, prosto to je opet neka vrsta adrenalina jer je prosto fotografija ljubav. I iz toga osjećaja se stvara, ali tamo prosto postoji koncept, to je timski rad, sve zajedno, znači zamišljeno, osmišljeno, prostor. Ovo je... Da, ovo je ipak veća neka sloboda. Jedna druga priča koja je stvarno... Neobjašnjivo. Da, dobro, zato su to fotografije da objasne. Tatjana, kako postižete taj mir sa kojim razgovarate? Jeste li prirodno takvi pa se još radilo na sebi ili prosto dakle sve to rezultat tog sklada između duše, tela, mozga, ega, srca? Sve ga zajedno. Ja stvarno imam taj unutrašnji mir i to je nekako nešto što je deo mene. Ali činjenica, naravno, da radeći to što radim, da se to produbljuje, intenzivira, da se sve pojačava i da se prepoznaju ti trenuci. Unutrašnji mir je veoma važan jer onda se dobiju ovakve čarobne noći na gardušu, kao što smo mi imali. Jer u miru bez struje i toliko čarolija, nestalo struje u gradu, kao šta sad, pa ništa, dobijemo reflektor. Mislim, uopšte nije, kako vam kažem, to su tako neke situacije koje su... Ništa nije nerešivo, jel? Ništa nije nerešivo i sigurno da je upravo to tako trebalo da bude, kao što je trebalo, jer je bio božanstven Mari Gospel Hor, potpuno čudesan.
koji je otvorio izložbu, da, koji su u čarobni ljudi, zaista. Ples koji je bio, eto, imali smo jedan jedini reflektor u celog, koji ide na kulu na gardušu, on zna koliko je prelepo osvetljena. Znači, u tom trenutku je bila potpuno u mraku, što je u suštini bilo sjajno jer su se videli upravo ljudi koji je potrebno i da se vide, imaju nešto da kažu i da pokažu. I onda je ta vibracija koja je dolazila iz svega što se događalo u stvari sve vreme bila ono što jeste suština. I onog momenta kada je poslednji ton završen, tog momenta je došla struje, naravno. Tako da... I kako sad vi to objašnjavate? Tako treba da... Univerzum poslao poruku da morate da budete kreativni i u tom trenutku. Naravno, da. Stvarno nema greške kad smo to što jesmo. Onda ne može da se pogreši. Ne morate da budete ni osvetljeni. Ne moramo što je budemo osvetljeni jer svetlimo zaista i šaljemo onu čarobnu poruku svim ljudima da to tako treba da bude, da nema potrebe za strahom, da nema potrebe šta će biti kad bude. Biće ono stvarno što treba da bude, a naše je da uradimo sve ono što je do nas i sve ono što možemo. Što ne možemo, ne možemo. Ali je tu catch, lepo ste pomenuli ego, kao da moramo da priznamo da mi nešto ne možemo, pa ne možemo. Naravno, zašto bismo morali sve da možemo? Marina, još pitanje je koliko je Beograd inspirativan tebi lično za fotografisanje? Znamo priče da je mnogim ljudima veoma inspirativan. Kako izgleda tvoja priča? Meni je nevjerovatno da ja trebala da odem iz Beograda pre jedno 10 godina, da mi on baš nedostaje. Bila sam u Italiji i tad sam osetila kao ja, Beograd ima ovo, ovde nema ovo, ok, drugo je Rim, ali drugo je dole jug Italije. Kad sam se vratila bukvalno iz Italije, ja sam samo sa aparatom i išla. Svaka pauza moja na poslu dok sam radila kao financijski revizor. Znači ima i ta priča. Znači ovo je bio hobi, jel da? Da, cijel život. Divno. I kad se hobi pretvori u zanimanje, onda kažu da je to... Ja prosto imam fotografiju staru, znači ja 2 dana i to je prosto cijel život se piše neka priča oko mene i neprimetno počinjem ja da pišem priču. Uzimam neki najobičniji, onaj što se pomera na komentu. Potpuno menjam onaj film, baš jedna banalna stvar. I po povratku iz Italije i razvila se tamo ta neka priča vezana za fotografiju, jer sam tamo sve neke trenutke nedostajanja ljudi doma išla i posmatrala, pisala priče, osjećala. Čvari, tad sam i prepoznala to nešto u sebi. Ali sam mislila i dalje hobi. I kad sam se vratila bukvalno u Beograd, svaka moja pauza na poslu je bila umjesto na ručak. Ja sam išla tako, šetala gradom, slikala, jer u reviziji je malo drugačija energija. Mnogo, da. Divnih ljudi ima i tamo, ali nisam bila ja dovoljno ispunjena da ja sad nemam nešto svoje kreativno. I tako je krenulo da mi Beograd bude lep i lepši. Iz silnih nekih uglova, sad nisam donela eto te fotografije, ali nevjerovatno koliko može da bude inspirativan. Pošto mislim da je Beograd najljepši grad na svetu, onda naravno da sva ta putovanja su divna i još lepše. Iskreno volim Rim više, ali dobro. U Beogradu smo trenutno. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, hvala na ovim idejama i na njihovoj realizaciji svakako. I eto, dakle, želim vam još jedno dobro putovanje, nadam se da će naredne godine takođe biti. Biće sigurno, ove fotografije se seli kod nas u centar u Beauty Imagine i tamo ćemo u stvari sve vreme... Su razgrabljene. Jeste, znači sve ono što ostane biće kod nas i sve vreme živi ova naša priča, tako da do godine naravno ponovo smo i u Litohoru i sporadili. Pretpostavljam da će sledeće godine biti pripremljenija za slikanje, tako da ko zna šta čekati. A možete imati još neke članove posade? Kako ne, imamo sigurno članove posade, to ne su. Bar 5 koji stižu i divno je ono što u stvari umeđu vremenu sve vreme radimo i te muzičke radionice i večeras idemo zajedno sa Šojkom našim, odnosno on dolazi kod nas u centar, sutra opet umetnost ravnoteže. Tako da to su ciklusi koji se događaju sve vreme u Beogradu, jer je Beograd ipak najlepši grad na svijetu. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala.